Sada ću krenuti polako da pitam moje dragi prijatelji kako im je bilo danas u emisiji, pa ću naravno, kako sam i počeo, da predstavim svog prijatelja i da se zahvalim još jednom, Maco, moj dobri i dragi. Hvala ti što si danas izdvojio vreme, znam da si mnogo zauzet, ali eto, to su te neke sitne privilegije, šta da radimo. Nadam se da ti je bilo prijatno. Mikane, bilo je prijatno. Bilo mi zadovoljstvo da budem gost u tebe emisiji. I sledeći put, kad god ti si naravno. Da li ostaje dogovor? Kaži. Da, ti si meni drag prijatelj i uvek kad se vidimo, evociramo sad uspomene iz ove emisije, iz prethodne i to šta će da bude. Kako da ne. Hvala ti, uzvraćam komplimente, zaista. Da li ostaje dogovor da ja organizujem moju ekipu sa TV Naše, da dođemo zaista da malo snimimo taj ambijent, da ne gledamo samo preko fotografija, da to ipak doživimo u 3D, jer ti si ipak veliki majstor za 3D. Mikane, evo čim je proleće sad na pragu, kad sve pukne, ozeleni, procveta trešnja, imamo kadrove, imamo scenografiju. Kad procveta trešnja, sad je prošla baš jedna slika sa procvetanom trešnjom, i taj virtualni realizam tvoj, vrhunski, koji si doveo zaista do perfekcije, da nas opet obraduješ sa nekim slikama. Mnogo ti hvala na svim originalnim delima koje si doneo. Znam da ih ne donosiš često, osim kada su izložbe u pitanju, tako da je to još jedna privilegija sa moje strane. To su jako skupe slike. Hvala ti, dragi Jaco. Hvala i tebi, Mikane. Moja zaista beskreno šarmantna gošća, Sneki Babić, šta reći, vidite kako izgleda jedan slatkiš. Nismo se dugo družili, međutim, drago mi je... Ne preteru. Ne. Ti si genetska zagonetka, zaustavila si vreme. Pošto smo danas se vraćali decenijama unazad, da vidite, ona sve lepša i lepša, sve mlađa i mlađa. Tako da mi je drago da je sve to tako kod tebe, hvala Bogu. Hvala, Mikane. I da te ne napušta energija, pretpostavljam da ti je bilo prijatno. Jeste, hvala ti, bio si izvanredan domaćin kao i uvek. Mislim, malo sam zaboravila, ovde sam bila pre 7 godina. 6,5. 6,5. I sad ćeš da vidiš jednu fotkicu. Šta ćete kad me ne zove? On me uopšte ne zove, on misli. Eto, pogledaj se. Jer sad ću opet morati da se žalim. Majka Vido, pogledajte mi kako. Šalim se. Bio si divan domaćin, šarmantan kao i uvek. I prosto želim ti još puno ovakvih emisija. Gosti su bili fantastični. Zahvaljujem se i što sam bila u ovako lepom društvu. I nadam se da ćemo se družiti još. Siguran sam. Hvala i tebi. I uvek ostani tako beskreno šarmantno, puna energije i divnih, lepih nota. I da uživamo u tvojim pesmama. Hvala. Katarina, moja draga, ja sam ti na početku pevao, adresa mi je ista kao pre, tako da se nadam da ćeš i ti, ako ti vreme dozvoli, budeš u Beogradu, biti sa nama. Biće mi drago da dođem. I da, hvala vam, zadovoljstvo mi je biti gost u vašoj emisiji, uvek ovako prijatnoj. Tako da hvala još jednom i nadam se da ću biti pozvana još koji put da dođem. Naravno, sa zadovoljstvom. Katarina Šulkić, na moje veliko zadovoljstvo, zvanična mis Srbije. Poštovani gledalci, beskreno šarmantna, a pritom i jako mlada devojka pred kojom je velika karijera. Jednoga dana kada možda i zapevaš i te tvoje note se uobliče možda u nešto još ozbiljnije, eto tim pre da napravimo premijeru kod mene. Može. Sad, moji dragi drugari iz Megamiksa, čuli smo danas, Stevan nam je malo otkrio neke detalje. Znam da naporno radite, ti si danas došao direktno sa predavanja, ali šta da radimo? Da. Mi smo zakazali druženje. Da, bilo mi je zadovoljstvo u ovakvom divnom društvu. Još jedan put hvala na pozivu divnom doktoru, našoj neponovljivoj Sneki, našoj prelepoj mis Srbije. I Mikanu, molim vas. I našem dragom domaćinu. Bravo na to. Bilo je stvarno zadovoljstvo, uživali smo. Nataša, draga, ti znaš da mi je uvek drago kada si ti tu. Pozdravi svoju mušku polovinu, lepo usklađujete termine. Kad moj suprug svira bas gitaru, onda šta reći? Šta da ti kažeš? Svaki komentar je suvišan. Nadam se da je tebi bilo prijatno, hvala ti na komplimentu. Hvala tebi na pozivu i pozdrav veliki za naš bend. I mi smo uvek tu kada je u pitanju uživo pevanje, tako da... Kako da ne. Uvek ćemo se odazvati. Claim to City, zakazujemo happening. Obavezno. Za degustaciju vina, a ako treba pesma, tu smo. I vina i vina. Za degustaciju vina i hrane. I na kraju onda bioskopska premijera, možda neki novi spot, neki Babić, ko zna šta će to sve da bude. U nekoj sledećih emisija da imamo neke novosti. Da. Nešto lepo da pričamo. Bojane, molim te.
par taktova samo. Želimo da čujemo taj tvoj impresivan glas. Kaća je bila fantastična i oduševila je Željka. Onda je ona stvarno zaslužila da još jednu pesmu otpevamo o njoj. Pesma se zove Nezahvalno srce. Napolitanska pesma sa juga Italije. Ja ću malčice otpevati jedan segment i kaže ovako. Katari, Katari, perché me dice sti parole amare, perché le parli o core men tu, niente Katari, non te scurda, cataccio core o core Katari. Non te scurda, Katari, Katari che ven a dicere, su parla, come da spase me, tu non c'è piense tu dolore mio, tu non c'è piense tu, non te ne cuore. Svaka ti čast, Bojane. Poštovani gledalci, meni ostaje za sam kraj da se zahvalim ovim dragim ljudima što su pre svega napravili meni ugođaj, samim tim ja vama. Da ne zaboravite onaj slogan uvek subotom, nikad nedeljom opušteno sa vama. Da pozdravim moje drage prijatelje, najbliže saradnike mog profesora Nušija. On je taj čarobnjak koji nam stalno bira najlepše kadrove. Moga brata Slavka, naravno. To su moji najbliži saradnici. Zatim moja režija. I tu su moji montažeri, ja ih zovem čarobnjaci, to su Đole i Branka, oni su zaista potpuno čarobni. Kada smo pričali o Clanjo City, to su samo letele fotke, samo takve. Ne zna ni neki dok smo pričali, ja sam prikazivao takođe neke fotografije. I tako dalje, o Katarini neću ni da pričam, jer su non stop bile neke lepe fotkice. Ali u svakom slučaju želim da pozivim dragi prijatelji iz Matisa, oni su potrudili da sedimo udobno, bezbedno, niko se nije bunio. Znači i dalje ostaje slogan Oseti razliku, Matis. I da pozivim moje dragi prijatelji iz Krunske 89, to je nova adresa, to je ona misteriozna osoba, Mister X, ako želite da imate prelepe prizure. Morate otići do njih. Za sam kraj, pre nego što čujemo Ljubavnik i drugi, Mega Mix Band, otpevaću potpuno simbolično jednu pesmu koju pevam uvek na samom kraju emisije. Pesma kaže: još jedan prođe dan uz burkanko more, kraj pustih ulica svetiljke još gore, al srce umorno željno pustih snova, sad tiho plovi kroz ovu noć. Sa novim jutrom sve će isto biti, ja to dobro znam. Do novog susreta sa vama, doviđenja. Laku noć i prijatno.